Svaki dan se svi susrećemo sa informacijama o zdravom načinu života, pravilnoj ishrani, o određenim fizičkim aktivnostima koje su presudne za zdrav život. I pored svih saveta se sve manje krećemo, a loše navike prenosimo i na mlade. Nedostatak fizičke aktivnosti nam se vraća kao bumerang i zato školska deca nemaju ni telesnu građu, ni mišićnu masu, ni aerobnu izdržljivost kao deca pre 14 godina. Fizičko vaspitanje je baza od koje treba početi, a evo kako izgleda jedan čas fizičkog u osnovnoj školi 3. oktobar u Boru. Kažu da su nam deca sve manje aktivna, da se sve manje bave sportom, da su sve više ispred kompjutera, da su sve gojaznije. Ima i toga, a ima i one druge strane gde su neka deca hiperaktivna, možda pod uticajem roditelja, možda pod uticajem sredine, što znači postoji neka ta prirodna ravnoteža vezana za to. Ima toga da određen broj dece je gojazno samo zbog toga što se slabo aktivno bave nekim aktivnostima. Mi smo inače ovde u školi skoro imali jednu vršnjačku radionicu baš po pitanju toga psihomotoričke aktivnosti, gojaznost i čas fizičkog vaspitanja, gde su deca iznala svoje iskustva i viđenja vezano za tu temu i jedno razmišljanje jednog od aktera te radionice kad je sam kazao da je potrebno svako sam sebi u glavi to postavi kao cilj da smrša, odnosno da sebe dovede u neki balans, to je u stvari do svake osobe. To su inače deca u razvoju, a primećeno je na osnovu nekih sistematskih pregleda da mnogi imaju deformitete kičme, kičmenog stuba, zglobova, da imaju ravne tabane. Ima i takve dece i to u, da kažem, malo većem broju. Prevencija je na prvom mestu. Ono što mi inače na času fizičkog vaspitanja radimo je prevencija da ne dođe do toga. Mora porodica, roditelji moraju da utiču na svoju decu, da budu aktivna, jer u stvari kretanje je zdravlje. Vežbanjem, bilo da je to na časovima, bilo je to van škole, u klubovima, to je jedini način da deca preventivno deluju na svoje zdravlje. Prema podacima iz 2011. godine, 70% odraslih u Srbiji je fizički neaktivno, a svoje loše navike odrasli prenose i na decu, koja su sve manje aktivna, gojazna, sklona dijabetesu, kardiovaskularnim bolestima, depresiji. I dok roditelji i društvo uopšte posebnu pažnju osnovnim i srednjim školama posvećuju takozvanim fundamentalnim predmetima, fizičko vaspitanje se zanemaruje, a 3 časa nedeljno ne zadovoljavaju potrebe za aktivnošću dece u razvoju. Gledano generalno to je malo, s obzirom da ste sami napomenuli da je sve veći broj dece uz kompjutere, da sve veći broj dece sedi, da je sve veći broj dece koja izlaze napolju da bi se igrala. Znači, pasivna su maksimalno da li uz kompjuter ili uz televizor. Te aktivnosti bi trebalo da budu trajne, trebalo bi što češće da se animiraju deca, da li u školi, da li van škole, vikendom, za vreme raspusta, to su aktivnosti koje su, da kažem, podsticajne za svako dete u razvoju. Koliko toga može da se postigne na času fizičkog vaspitanja? Trudim se i pratim neki ritam razvoja ove dece. Pokušavam da animiram decu koja se, ovo malo pre smo napomenuli, koja su gojazna. Ima efekata koliko ja pratim i drago mi je da je što veći broj dece koje hoće da se tim dodatnim nečim bave na mojim časovima. Efekta sigurno da ima ako se savjesno radi posao kako treba. Nastava fizičkog vaspitanja realizuje se u našim školama sa po 3 časa nedeljno, ali mnoga deca imaju i dodatne fizičke aktivnosti i treninge. A šta sve radite na fizičkom? Evo, mi smo malo videli kako izgleda čas. Pa, obično, prvo radimo zagrevanje, onda igramo odbojku ili rukomet, kako ko je, ko se zašto pisao. A zašto si se ti opredelio? Za košarku. I kako ti ide? Pa super, ja se bavim košarkom već 4 godine i volim taj sport. A pored fizičkog ideš i na trening, jel tako? Da. Ko te trenira? Treniram u basket Bora, treneri su mi Davor i Manča. A kad si počeo sa treningom? Pa 2008. I da li ima puno zainteresovane dece? Pa ima, naš klub ima jedno 200 ovih deteta i bave se, vole i treniramo. Ja se bavim plivanjem, to je sport, sam izabrala
Prvo mi je bila skrivena kičma i zbog toga uspešna sam u tom sportu. Mnogo mi se sviđa. Bavim se odbojkom već 5 godina. Krenula sam 2007. da treniram odbojku. Trener se zove Milan. Imamo 2 puta nedeljno, utorkom i četvrtkom. Od 8:30 pa do 11:30 ujutro. Na časovima fizičkog vaspitanja u osnovnoj školi 3. oktobar u Boru radi se i korektivna gimnastika i na taj način se vrši prevencija deformiteta stopala i kičme. Ovim novim generacijama, da li biste možda mogli da ih uporedite sa decom od pre 10 godina? Ta neka testiranja koje vršimo na časovima su mi pokazala da granica mora da se ublaži. One aktivnosti koje su deca pre par godina savršeno radila, sad već je to u nekoj manjoj meri uspešno kod ove generacije, tako da se ta granica spušta sve više i više. Deca su sve veća, ali je i veći broj deformiteta. Kažu da bi trebao čas fizičkog da se produži na 2 časa. Šta vi kažete? Pa inače, deca koja se bave sportom, njihovi treninzi traje, koliko ja sam upućena, otprilike 2 časa, 2 školska časa. Mislim da je dovoljno da bude čas od 45 minuta, samo da ne bude 3 puta nedeljno, nego može da bude svakog dana. A kada govorimo o zdravlju, evo sad će i raspust, kako da se deca vladaju, kako da se ponašaju, evo bit će prilike i da plivaju, možda negde da otputuju, neki vaš savjet? Moj savjet je da tu energiju koju deca posjeduju treba usmeravati u bilo kom polju, treba im dozvoliti da se penju, da skaču, da se okreću, da voze bicikle, da igraju badminton, stoni tenis. Evo sad su aktivne bicikle, roleri, znači baviti se sportom maksimalno koliko god svako hoće, može i želi. Kažu da spadamo u naciju koja se mnogo slabo posvećuje sportu, čak 70% ljudi je pasivno. Ja mislim da trebalo bi više povesti računa da se ti ljudi, ta generacija, da li ih mlađih, srednjih, starijih, animiraju na neki način. Putem nekih organizacija, putem nekih udruženja, to je možda jedan put i način kako bi svako mislio za sebe, za svoje zdravlje. A šta kažete za fitness, za teretane? Zašto da ne, svako bira šta mu odgovara. U principu naše telo samo kaže šta nama prija. I upravo treba da se time rukovodimo. Neka i fitness, neka i teretana, s tim što bi naglasila za decu mlađeg uzrasta do puberteta. Nikako nije preporučljivo iz razloga što može imati veće štete nego koristi. Znači sve to treba biti umereno u svakom pogledu. Šta kažete o plivanju? Evo, uskoro će i bazeni. Uskoro će i bazeni. Vidim, već su postavili sliku da su aktivno krenuli da plivaju i na ovom našem jezercetu veštačkom koje je tu napravljeno pored bazena. Lepo je vreme, treba koristiti, treba se učiti, treba plivati, to je pokretač svake energije u našem telu. Fizičko vaspitanje kao nastavni predmet u našem školskom sistemu ima dugu tradiciju, ali tročasovna nastava ne može u potpunosti da odgovori na sve ciljeve i zadatke koji se postavljaju pred ovaj predmet. To potvrđuju i istraživanja Republičkog zavoda za sport. Deca su u odnosu na testiranja obavljena pre 14 godina viša za oko 3%, ali i porast telesne mase veći za 7,3%. A u rezultatima motoričkih i funkcionalnih testova zaostajemo za prosekom školske populacije u Evropi.